Tamo negde iza brega gde pospano sunce beži, tamo gde se duga skriva i gde mnogo tajni leži, tamo gde i mesec svoju prašinu sa sebe stresa, tamo gde nema tuge, nema gordosti ni besa. Svi su tamo uvek srećni i svi jedni druge vole. Tamo nema loših ljudi, ni ljubavi tamo bole. Tamo iza toga brega sve je jako tajnovito. Od davnina tamo beše sve skriveno, maštovito. Tamo bih pošao i ja, i kolibu svoju svio, i tako sa njenog trema noćima bih budam brio. Slušao bih pesmu voda i akorde šume mile, gosti bi mi bili tamo svici, zrikci, gorske vile. Brisao bih sve tlucave oči ovog našeg neba, ribao bih sunce, mesec i sve ono što tamo treba. Sa ponosom gledao bih dok s radošću srcu prija, kad izađe sunce jarko, znao bih zbog mene sija. I dugu bih održavao, farbao je, češljao je, kad god treba preslačio. S kraja na kraj posle kiše nesebično razvlačio. Radio bih sve, baš sve što treba. Pojio bih travu rosom, brisao bih lišće s grana i skidao prašinu s neba. Svega bih se odrekao, pošao iz stopa ovih, tamo iza tajnog brega kod drugova mojih novih. Živeo bih tamo večno, usred šume, sred livade ili sred gaja. Živeo bih zbog boljitka ovog sveta i zbog sunčevog lepšeg sjaja.